Za moju ćerku bih dao sve. Ona je moje bogatstvo. Gagi se obratio Marku Miljkoviću, pa mu poručio ovo, a evo i zbog čega mu je poručio ove reči. Gagi Đogani povukao se sa medijskog neba nakon njegovog učešća u Zadruzi kao i Luna i Marko nakon što su dobili ćerkicu, a isti je slučaj i sa Anabelom Matijas. Međutim, Gagi je aktivan na društvenim mrežama, pa se tako ovaj put obratio svom zetu Marku, a povod je Miljkovićev rođendan. U mom životu moja ćerka je najveće bogatstvo i za nju bih uvek dao sve. Presrećan sam što je njeno srce zavolelo upravo tebe, presrećan sam zbog vaše ljubavi koja je moćna i vatrena. Želim da znate da ću uvek biti na vašoj strani i da ću uvek braniti vašu ljubav. Dragi moj zete, želim ti puno srećnih i uspešnih dana u budućnosti i neka ti svaki novi dan bude još jedna prilika za radost i uživanje. Želim ti srećan rođendan, napisao je Gagi na popularnoj društvenoj mreži. Podsjetimo, Gagi je oduvek držao stranu Marka Miljkovića, pa čak i mirio njega i Lunu, jer je uvek bio pobornik njihove veze i podržavao ih, dok to nije bio slučaj sa Anabelom, što je često bio razlog razdora bivših partnera i Luninih roditelja, čemu smo svedočili u sezoni kada su svi zajedno učestvovali u Zadruzi. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.